Hoćete se osvrnuti na ovo što su gospodin Šormaz i Jovanović rekli i na ovo što je gospodin Grmuša? Vrlo rado odgovorit ću na pitanje, sve što je to vezano za ministra policije Nebojše Stefanovića, naravno da nije normalno, ali po informacijama koje ja imam, a smatraju me za vrlo informisanu osobu, pa više Aleksandar Vučić radi na tome da Nebojša Stefanović ne bude više ministar nego to što radi opozicija. I to može se čak i tu krivica prebaciti na opoziciju. Ako već imate toliko krupne afere, toliko materijala, pa onda se postavlja pitanje da li ste toliko nesposobni da ne možete izvršiti toliki pritisak da ti ljudi više ne budu na tim mestima. Ali oni kažu mi nemamo gde da iznesemo to, nemamo medije, nemamo prostor. Mi se borimo i evo sami. U stvari ne, gospodin Jovanović je malo pre rekao je zadovoljno u stvari. Nije prinuđeno toliko zbog vas, nego zbog njihovih unutrašnjih obračuna i situacije. Mi svako ko je malo informisan i ozbiljno se bavi politikom u Srbiji zna da je i sama Srpska napredna stranka u potpunom rasulu iznutra, da su tamo gori unutarstranački sukobi nego što su sukobi između same opozicije i same Srpske napredne stranke. Pa ja ipak mislim da sam u pravu, zato što me zovu ljudi iz Srpske napredne stranke, zovu me ljudi iz Narodne stranke, zovu me ljudi iz opozicije i ono što je najgore, svi kritikuju svoje. I svi su vrlo nezadovoljni. Znači postoje klanovi? Postoje, nažalost, klanovi, postoji čak i saradnja između... Ja se apsolutno slažem i mogu nešto i da kažem o tome. Apsolutno, daću vam i dajem ja reč, gospodin Zubenica, da. Ali po meni upravo je to žalost cele političke scene. Što se svi bave samim sa sobom, ko će da bude na kojoj funkciji, u samoj opoziciji, već se gledaju ko će biti čega ministar kao da će sutra da dođu na vlast. A gde su tu građani u svemu tom? Neko govori da svake godine 50.000 mladi ode iz Srbije. Neko govori kako da se podigne ekonomija. Neko govori kako da se reši pitanje Kosova. Dakle, neke stvari koje su zaista vezane za pravi život, za građane Srbije, za rešavanje problema ne možete nigde da čujete. Čak i kad imate ovu priliku. I prošli put sam bio u duelu sa predstavnikom opozicije i sa predstavnikom vlasti, toliko me ljudi zvalo, gledali su tu emisiju, a ništa nisu ni čuli. Dakle, ovdje govorimo opet o nekim ličnim sukobima, o tehničkim pitanjima. O principima. Pa principima, ali opet kažem, građan treba da bude na prvom mjestu, a ne da se bavimo svojim političkim strankama, pa u samoj i u Narodnoj stranci. Znate koliko ima već bivših naprednjaka? Koje mogu da navedem sad, evo, odmah 5 osoba. Dobro, ne mora ti imena. Ne je potrebno o imenima da pričam. Dakle, to je žalostno to što ljudi, svi su oni imali priliku već da vrše odgovorne funkcije, da pokažu šta znaju, a sve vreme dolazimo do razočarenja samih građana kad vidite u kakvoj situaciji se nalazi sama država Srbija. I na kraju krajeva, kad vidite neke rejtinge i glasove, Savez za Srbiju kada je osnovan, imao je 15% glasova, sad ima 7% po istraživanjima, relevantnim. Dakle, treba da se postavi pitanje ko je odgovoran... se izjašnjava za bojkot. Ko je odgovoran za takvu situaciju. Sam Vuk Jeremić, moram to da kažem, ima možda najbolju biografiju od svih lidera opozicije. Kad pogledate šta je on ostvario u životu, to je zaista vrlo veliko zapoštovanje. Od Đilasa i Boška sigurno. I onda se postavi pitanje kako je čovjek sa tom biografijom koji je došao iz Ujedinjenih nacija, koji je imao tada bio jedan od najpopularnijih ljudi, lidera opšte u Srbiji, iako se nije bavio stranačkom politikom, padne na rejting od 1,5%. Kad se kandidovao, zvali su me ljudi iz Narodne stranke. Recite da su mu optužili suprugu da je šef narkokartela u Srbiji. Ali ja mislim, kad se to desilo, ja mislim... Da svaki drugi dan ima naslovnicu u tabloidima. Ja mislim da je čak Vuk Jeremić dobio neke pozitivne glasove tome. Ja sam tada i kritikovao Srpsku naprednu stranku. Zašto to radi? Zato što čak u tom smislu kad se radi negativna kampanja, više ima loših negativnih posljedica za one koji rade tu negativnu kampanju nego ono protiv koga je usmeren. Recite da je priveden zbog ubistva gardista. Pa to su neverovatne stvari. Znate šta je problem? Ali ja kažem... Ja vas jako cenim. Recite punu istinu. Sve se to dešavalo i to nije ništa sporno. Pa to je i mnogo sporno. Ja mislim da je Vuk Jeremić više zbog tih stvari dobio popularnosti nego što je izgubio. Nego šta je bilo problem kod Vuka Jeremića? Zbog čega je izgubio? Zbog čega je izgubio? Ajte mene privedu. Da mi poraste popularnost. Jer kad su me zvali ljudi iz njegovog tima... Ako je to način, Dragane, nek me privedu. Reći ću vam otvoreno zašto je izgubio, zašto je tako prošlo loše na izborima. Jer su me, primjer radi, zvali ljudi upravo iz njegovog tima da me pitaju za savez za samu kampanju. Kad sam ih pitao, dobro jeste radili kapilarne glasove, hoćete raditi VDV kampanju, kaže, Bože, sačuvaj, to daje samo kontraefekat. Ja sam rekao, pa vidjet ćete na izborima. Kad sam vidio kako izgleda sama kampanja, znao sam od toga da nema ništa. Pa i vi, poštovani Marko, niste mogli da dovedete Vuka Jeremića u samoj kampanji kad ste ga zvali u jednu od svojih emisija. Ali to bilo tačno tako. Čak vas nisu ni udostojili čak ni odgovora njegov tim za medije.
U tom smislu pričam. Mene novinari Da, danas ja radim zovu. za mali medij tad, mislim, zadao sam ga za neki drugi Novinari medij. danas me se žale na odnos opozicionalnih lidera prema njima. Pazite, jedne opozicionalne, potpuno na strani Saveza za Srbiju. Kažu da im je najgore kad rade sa opozicijom. Ne mogu čak da dobiju odgovor, ne mogu da dođu do njih. Ja o tome govorim. O tim nekim stvarima, ko se ozbiljno bavi politikom, ako pokušava da se bavi Ali da vas politikom. pitam ovo, gospodin Zubenica. Ministar Vulin što štrajkuje glađu protiv opozicije. To nije je, Bože počeo, sačuvaj, to je najavila. nešto što se Ali- apsolutno nikad se nije nije ni desilo. dogodilo. A i doći ćemo ljudi- do toga. Zamislite, gospodine Šormaz, u Zubeni, ne Americi možete vi, gospodine ministar Jovanović, Vojnić postavljate- štrajkuje nemojte glađu džabe, zbog ja sam opozicije. verujte grelati. Mi- Moram da mi- pitam gospodina Zubenica jedno Pošto si potpitanje. Valjevac, sve. Idem, pa da. Znači, gospodin Zubenica, da li vi hoćete da kažete da je u ideološkom smislu, programskom, onom što se nudi građanima, nema suštinske razlike između Srpske napredne stranke i Saveza za Srbiju? Čekajte, vi kad pogledate vladajuću koaliciju, tu vam je jedan cirkus potpuni. Znači imate Nenada Popovića koji se zalaže za Eurovazijsku uniju, koji je potpuno protiv NATO saveza, učlanjenje Srbije u Europsku uniju i u NATO savez. S druge strane, u toj istoj vladajućoj koaliciji imate Vuka Draškovića, koji je za ulazak u NATO, imate Zoranu Mihajlović takođe, imate ljude koje više govore loše o drugima nego što govori sama opozicija protiv njih. Ja znam ljude koji su ozbiljni funkcioneri Srpske napredne stranke. Dragan Đilas, ono što govori o Srpskoj naprednoj stranci su pohvale odnosu šta ti ljudi govore o samoj svojoj stranci. O tome priča. S druge strane imate i u Savez za Srbiju demokratsku stranku, imate Dveri. Kad vidite, taj Savez za Srbiju ništa nije dobro doveo ni jednoj pojedinačnoj stranci što se tiče samog rejtinga. Dveri su izgubile 60% članstva od kad su ušli u Savez za Srbiju. Demokratska stranka takođe. U tom smislu čak i strateške odluke se donose pogrešno, kako sa strane opozicije, pa čak i sa strane vladajuće koalicije. Što se tiče same Srpske napredne stranke, njih održao to što lični rejting Aleksandra Vučića i sa druge strane što zaista, s druge strane nemaju ozbiljne opozicionog lidera ili stranke koji može da im se suprotstavi na terenu i sa rejtingom.